Dan. Ja tražim ljubimca za mene. Trebaju mi neki zečići, pošto to su mi omiljene životinje i tako to. Da, naravno, zečići su ovde. Baš su slatki. Ojoj, medeni su. Baš su medeni. A koliko koštaju, molim vas? Pa koliko koštaju, recite mi. Joj, šta ću sad? Nije mi rekla koliko koštaju zečići. Jedan zec košta 2000 dinara. A dobijete popust ako kupite i hranu za njega. Znači to će vam doći do 3000. Dva zečića koštaju zajedno 5000 ako tako želite. Mislim, to im je cena i tako dalje. I zavisi kog zeca hoćete. Jedan košta 2000, onaj koji je mlađi, a onaj 3000 je malo stariji. Ipak su oba dvoje brat i sestra, tako da devojčica je mlađa, dečak je stariji. Hvala. Moram da idem da pitam moju drugaricu šta misli o tome, pa da mi da neke savete, vratit ću se. Izvinite, ko ste vi? Ja sam vlasnica. Došla sam u radnju zato što sam zaboravila torbu. Hvala, ja sam na zameni, moja drugarica je morala da ode kod neke rođake. Zato što i nije dobro, baš ste me spasili. Da, ne moraš da radiš ovde ako ne želiš. Mogu da napišem na vratima da ne radimo. Hvala puno, hvala vam, hvala. Nema na čemu. Vi ćete ostati da radite tokom ovog dana? Da, naravno. Dušo, ne moraš da ovde da budeš ako ne želiš. Hvala. Kupit ću zečiće! Dobro, kad ste se prevratili, nisam videla, prepali ste me, izvini, da, slobodno, sad ću ja da vam ih spakujem u kavez, u redu, ja ću sada polako da idem, da pobegnem dok me ne vide. Ovo je bio naporan dan. Lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. Hvala što ste gledali ovo.